Na brežuljcima u Drenovi prostire se oko 5000 stabala raznih sorti šljive. Nadmorska visina i klima odgovaraju voćkama, odavde dolazi čuvena Apatina rakija boja ćilibara, veoma popularna i tražena među kupcima. Mi smo na nekoj visini od 600 metara, ovde komplet koje je idealno za tu proizvodnju i šljive i dunje. Imamo za sad šljive, ranke, imamo rodne, imamo lepotice, imamo strelejke. To imamo na više mesta zasad. To se bavio deda, pradeda, otac i nastavio sam ja. Deta su preuzela i ona. Jedan sin je se vratio, on je oko registrovo za proizvodnju rakije i krenuo proizvodnju. Sad se mi borimo koliko možemo da ovde, mada je teško sa radnicima. U poslu se trude da održe cenu i kvalitet, a kažu da je gost najmerodavniji prilikom konzumacije rakije. Svoje proizvode plasiraju na osnovu preporuka zadovoljnih kupaca. Da je klasika najbolja u proizvodnji, svedoči i kvalitet koji se postiže i prirodno dobijena boja burata u kome je rakija odležala. Mi održavamo po starom, tom pečemo po starom, održava se, odležava u drvenim buradima, posle prebacivamo u prohrom, odležava, mora da odleži najmanje do 3 godine, od 3 do 5 godina zavisi, tek posle se pusta u prodaju. Burad su nova, hrastovo, sve je hrast, nešto malo ima šljive, ali sve je pretežno hrast. Porodica Damljanović godišnje proizvede od 3 do 5 tona rakije, zavisno od godine. Ona rakija koja se pije u kući, ta se i prodaje, kaže naš sagovornik. Domaćinstvo održava tradiciju dugu jedan vek u proizvodnji rakije od šljive. To je sada porodična manufaktura koja svoju kvalitetnu drenovku plasira širom zemlje. Pitali smo našeg sagovornika da li može pristojno da se živi i zaradi od ovog posla. Da je isplativo, bilo bi puno selo. Pošto je selo prazno, ne znam šta se dešava. Najveći je problem što je mnogo neoženjeno i neudato. Selo je, ne znam šta će, mada imaju sad neki solidni uslovi, ima asfalt, ima struje, ima voda, imaju svi uslovi, ali opet. Apatina šljivovica najpoznatiji je proizvod podruma Damljanović. Brdovita zelena prostranstva, plavi voćnjaci i zlatna boja hrastovog drveta u kome je rakija odležala. To su boje pitke srpske drenovke.